I do kraja ćemo naravno uživati u sjajnoj muzici, ali pre toga pričamo malo, da pratimo mi stalno ove svetske trendove i ja sad pomalo imam problem da najavim moju gošću, znate ono kad je neko uspešan na svim poljima, a opet jako mlad saradnici sa nama koja ima nekinka i fotomodel i misica i odbojkašica i sjajan džak, ako ćemo tako i da krenemo redom, ne bi mogli ovako u grafici da te potpišemo prosto. Ajde, danas ćemo malo više o tom modelingu, manekenstvu, ovim raznoženim nekim izborima. Boga mi, ja sam imao problem da ti svratiš do nas, jer si ti jedne nedelje u Italiji, sad ćeš malo put Azije, pa si sledeće nedelje tamo ovamo, mnogo posla za jednu mladu devojku. Da, dobar dan prvo, pa dosta poslova u poslednje vreme, što mene zaista čini srećnom, jer je napokon, da kažem, krenulo mnogo bolje. Za sad sam bila na dva izbora za Miss, od kojih jedan bio Miss Bikini Balkana, gde sam bila pobednica, a drugi je bio Miss Motor Sveta u Italiji, koji je bio pre nedelju dana, gde sam ušla u top 10. Ono što me sada čeka prvo, to je Fashion Week u Grčkoj za dve nedelje, koji se održava od 20. oktobra do 27. Posle toga me čeka izbor za Miss Bikini sveta u Kini i između toga trebala bi da odem do Turske, ono što si pominjao što tiče... No, slike trenutno koje vide naši gledalci iz... To je kombinovano sada, vidim su ove slike iz Italije sa izbora, sad su ovde neke profesionalne fotografije koje si ovde radila. Da, novije slike. Dobro, boga mi se to jako lepo izgleda. Kako, ajde sad ne znam, ti si odbojkašica, pa to je valjda prirodno, ali... Valjda je takav trend, kao ne znam, kao što bi želeli ljudi ovako da se oprobe u ovom televizijskom poslu, sad je, kako je, ne znam, nama svima postalo to dostupnije, i Facebook, i ne znam, ti načini za samopromociju, mnogi devojke žele da prosto malo sad ajde pomere tu granicu, da probaju nešto da urade u tom svetu, tebi je nekako to pošlo za rukom. Pa to je verovatno zbog toga što zaista imam veliku želju da se bavim time čime se trenutno bavim i bukvalno na sve moguće načine pokušavam da borim se za to. Što znači, nije baš osim lepote i talenta, nije, jako je teško. Ne oskudevamo time, ali moraju upornosti. Da, jako je teško jer ima, pogotovo Srbija, obiluje prelepim devojkama, tako da je mnogo veliki problem jer ima dosta devojaka koje su zainteresovane za modeling i koje isto žele da se bave time. I onda kad dođete u takvu jednu situaciju gde je jako velika konkurencija, gde ste vi iz Niša, ne iz Beograda, gde svuda svako gura nekog svog iz Beograda, e onda stvarno morate jako veliku želju da imate i da se malo trudite da bi došli dotle. Naredna je Kina, je li tako, to je ono što te... Da, Kina, 25 dana, od 20. novembra do 13. ili 14. decembra. Kako usklađuješ ti sve to sa ne znam, drugim obavezama? Ne znam. Ne znam, meni to i dalje nije jasno, jer stvarno dan mi je prepun, evo sad posle ove emisije moram brzo trčim, imam prijateljsku utakmicu, posle toga da stignem da se vidim s društvom i da učim, sutra dan opet obaveze, ne znam kako, meni je jasno zapravo kako ja sve uspijem da stignem, ali verovatno ta velika želja za uspehom, mislim da je to. Jel stigne da se trenira ova odlika u međuvremenu? Da, evo sad kako sam došla, jedva sam čekala da krenu treninzi, da ja krenem, tako da i za to nalazi vremena isto, zato što odbojka isto moja velika ljubav. A sad pri tome ni obrazovanje ne mora da trpi, evo sad da razvijemo te predrasude, da mora da se bira nekako? Ne mora, ja imam toliko obaveza, sve stižem, imam prosjek 5.0, evo već sad, bez obzira što nisam bila tu dve nedelje, već imam dosta petica u dnevniku, tako da sve, mislim da sve može samo kad se nešto jako želi. Svaka čast, zaista nemam više šta da kažem, ne sumnjam ovako kad krene da će ponude da dolaze i dalje. Da, pa zaista ti svi izbori za Miss su jedna velika promocija za svaku devojku, jer posle svakog izbora ja lično sam dobila dosta ponuda za slikanje, snimanje, odlazak u inostranstvo, za rad kao modela, tako da je zaista dosta ponuda. Ja nekako imam utisak da
to se često desi, da ti ovim što si radila do sad si možda čak malo više uspela tamo u inostranstvu da napraviš neke pomake nego ovde, ali to je možda nekad i pravi način. Pa jeste meni više, ono što je moja želja jeste da radim u inostranstvu, jer zaista Srbija što se tiče modelinga nije neka zemlja gde mogu da imam sad neki veliki uspeh kao modeling, ali stvar velika želja je to inostranstvo. Ja ne sumnjam da ćeš ti, i zato što si jako dobra odbojkašica, ili kao sportiskinja, ili zašto ne kao dobar student, pošto evo sad završavaš gimnaziju, ili pak kao fotomodel, što ti evo za sad isto jako sjajno ide, biti u inostranstvu, ali ti pored toga želim ovako da svraćaš do Niša, do nas, mi ćemo te sad... Naravno.